Mogli bi da pustimo neku muziku? Ajde. Šta ćemo? Meni se sluša Đani. Šta je to? Kako misliš šta je to? Pa Đani, alo. Sanjao sam da si kraj mene. Užasno, gasi to, molim te. Zašto ne bismo slušali Ariana Grande? Jesi realna? Ti za ovakvu pevačku gromadu možeš da kažeš užasno. Sramota, neću više da slušam te tvoje gluposti. Ariana nije glupost. Uostalom, zašto se ja raspravljam sa tobom? Nemaš pojma šta je prava muzika. Pa ako je tako, onda ja odoh. Neću više ni sekund da provedem sa heterom kao što si ti. Idi slobodno. Mogli bi da pustimo neku muziku? Ajde. Šta ćemo? Meni se sluša Đani. Šta je to? Ma, Đani, znaš Đanija, sigurno. Sanjao sam da si kraj mene. A da možda ipak slušamo Ariana Grande? Pa, znaš kako ćemo, pošto tebi sluša Arijana, a meni Đani, možda da ih slušamo neizmenično. Naprimjer, pola sata jedno, a pola sata drugo i tako nema problema. Šta misliš o tome? Super ideja. Možda mi se čak i sviri neka njegova pesma. Ma da, hoće sigurno, evo. Excuse me, sir. Do you know where's the theater? Izvini? The theater, pozorište. What? Pozorište, the theater. Ma beži bre, nije ti ovo Amerika da pričaš Please, engleskom, sir. Theater. Excuse me, sir. Do you know where's the theater? Izvini, nisam te razumio. What you need? Pozorište, the theater. Oh, there's no theater here. But you have the museum. Museum? Yes. Where's the museum? Please tell me. Go to the parking and turn left. Right there? Yes, right there. Thank you so much. No problem, bye. Bye. Ružna si. Izgledaš kao majmun. Briši sliku brzo. Grozno. Jo, Bože, zašto su uliko zli? Ana, šta je bilo? Ma ništa, sve je okej. Kad god te pogledam, stalno si na tom telefonu, pa evo i sada. Kao da ti nisi bio ovakav u mojim godinama. I šta hoćeš više od mene? Ja uopšte nisam bio takav u tvojim godinama i ostavi taj telefon, već jednom i počnem da učiš. Ružna si. Izgledaš kao majmun. Briši sliku brzo, grozno. Jo, Bože, zašto su uliko zli? Ana, šta je bilo? Ma... Ružna si. Ovo je strašno. Kako neko može da napiše nešto ovako ružno? Nemoj da se brineš i da plačeš, pričat ću sa mamom, pa otići ćemo do tvoje razredne da rešimo ovo. Pa dobro da me bar ti razumeš. Jeste gledali sinoć utakmicu Real Barca? Jes, Igor. Kako je bila? Bile? Hej, drugaj, mogu da se igram s vama? Da! Vidite ovog jadnika što hoće da se igra s nama. Pa ti ne znaš ni da pričaš. A molim vas. Ajde bre, beži, pusti nas da se igramo. Baš. Da, bila je dobra utakmica. Da, jeste, ja sam došao na vezu Barcelona. Jeste gledali sinoć utakmicu Real Barca? A ja nisam stigao, kakva je bila? Ja sam gledao, bila je brutalno. Jeste, meni se baš vidjela. Hej, drugaj, mogu da se igram s vama? Naravno, Nikola, vi predsjedite da se smijete, Nikola, vi niste drugačiji od nas. Zašto bi ga isključivali iz igre? Pa čuješ ti kako on priča? Pa kakve veze ima, to nije razlog da ga isključujemo iz igre. Ajde, dosadni ste, hajde samo već jednom da se igramo. Ajde, ima po golove. Ajde, mi ćemo da... Sad nas ima taman 2 na 2, s kim želiš da igraš? Sve jedno. Ćao, Ana. Sedi. Ja sam mislila da smo mi drugarice, Mario. Odakle ti pravo da ideš iza mojih leđa da me ogovaraš kod Anastasije? Molim, o čemu ti to pričaš, Ana? Nikada te ne bih ogovarala. Sad mi još vređaš inteligenciju. Znaš ti dobro o čemu ja pričam i nemoj da mi se praviš ludatu. Ali ja stvarno ne znam o čemu ti pričaš. Ma dokle ide tvoj bezobrazluk? Samo da znaš, ja ću svima da kažem da ti se sviđa Danilo. Milo za drago. Ana, nemaš prava to da radiš. Napadaš me bez razloga i šodaš moje tajne. Žao mi je što sam se družila sa tobom. I ti si odvratna i ne obraćaj mi se više. Nikakav problem. Ćao, Ana. Sedi.
Marija, moram ozbiljno da porazgovaram sa tobom. Okej, u čemu je problem? Pa, juče sam pričala sa Anastasijom i ona mi je rekla kako ti misliš da je moja kosa ružna i da se pravim važna. Je li to istina? Molim, naravno da nije Ana, nikada te ne bih ogovarala. Pa, ti znaš da si mi najbolja drugarica. Anastasija je to izmislila samo da bi nas posvađala. Kakva bezobraznica. Uf, dobro je, baš sam se loše osjećala i drago mi što smo porazgovarali umjesto da sam se naljutila na tebe. A uostalom, Anastasija je poznata po tome da voli da izmišlja priče. Ma da, ne brini, ne može nam ona ništa. Ma, Hoćemo da idemo na teren tamo, ne gore ili... Ajde, može. Ajde, mogli bismo. Jel idete na fudbal? Da, što? Pa, htjeli bih da pođem sa vama, da igramo zajedno ako nije problem. Daj bre, mora da se šališ. Žensko da igra futbol. Lijepo si me nasmela. Kod devojčice ne igra u fudbal, Marija, pa vi ste previše glupe za to, još ti smotan. Ko kaže da ja ne igram bolje fudbal od tebe i da bolje branim od tebe? Šta, samo zato što sam žensko? Uostalom, uskoro krećem da treniram fudbal, igram najbolje u odeljenju. Da, i ja igram najbolje balet. Marija, pusti nas, ne znaš da igraš, mi idemo sami. Ja znam da dobro igraš balet. Bio sam ti gledao pre neki. Na koji ćemo teren da idemo, na ne gore ili... Ajde, što da? Ej, jel idete na fudbal? Da, što? Pa, htjela bih da pođem sa vama, da igramo zajedno ako nije problem. A, ima nas već dovoljno, a i ova igra za dečake. Što da nešto više, to bolje. Pa ajde, bit će zabavno. Da, Mare, dobro dribla, vidio sam juče na fizičkom kako je. Hajmo onda, možda ovaj put da Super. gol. Ajde. Znači ćemo onda na ne Pa gore. ajmo tamo, znaš, ono gore, pa levo. Ja sam Ivan i imam pravo na novi računar. Ja sam Ivan i imam pravo na zdravstvenu zaštitu, a želja mi je novi računar. Ja sam Marija, imam pravo da mi roditelji plaćaju skupe treninge. Ja sam Marija, imam pravo na slobodno vreme, a moja želja su skupi treninzi. Ja sam Ognjen, imam pravo na novi telefon. Ja sam Ognjen, imam pravo na ime i državljanstvo, a moja želja je novi telefon. ja sam Ana i imam pravo na skupe patike. Ja sam Ana i imam pravo na obrazovanje, a moja želja su skupe patike. Ja sam Nikola i moje pravo da dobijem novu torbu. Ja sam Nikola i moje pravo da živim, da se razvijam, a želja mi je nova torba. Ja sam Marko i moje pravo je da imam skup sat. Ja sam Marko i moja želja je da imam skup sat, a moje pravo je da znam svoja prava. I am Medina and my right is to have golden necklace. I am Medina, my wish is to have golden necklace, my right is to have my religion.